Окей, среща нова година, не беше. Среща нова година, Милоше. Како се осеќаш? Ја, фантастично, никад боље. Ти? Окей, за сада, видет ќе. Добро. До сутра. Почео сам пре пар дана да ти причам причу, koju sam prekinuo, rekao sam, ovo bi bilo dobro da snimimo, pošto bi možda drugi hteli da čuju, ne znam da li neko sluša ovo, ali, u utorak, bio je 5. januar, bio sam na poslu, prvi dan na poslu posle nove godine, u stvari prvi dan na poslu od 28. decembra, kada sam dobio prvu dozu Moderne vakcine, i znaš kako mi je kancelarija hladna? Da. Znaš da je kao zamrzivač. I ceo dan sam bio. Jesmo li spomenuli to? Mislim, ledara je. U jakni sam na poslu i imao sam par sastanaka. Mislim, video sastanaka, nije niko ulazio. Bio sam na odeljenju, video par ljudi, ali kad sam izašao iz kancelarije dalje mi je bilo hladno, ali mislio sam, ok, zima je, odgovarajuće vreme, napolje je bilo ispod nule. I kad sam se vratio na posao, i kad sam se vratio sa posla kući, i dalje mi je bilo hladno. Iz nekog razloga, mislim da smo to jutro pričali o tvom novom Apple Watchu ili Apple satu, i palo mi je na pamet, ok, još uvek važi ono, ako uzmeš od Apple-a nešto, možeš da vratiš do kraja januara, tako da sam naručio jedan, za nešto što košta toliko dodatnih trošaka od $5, nije ništa da ti isporuče istog dana, tako da me čekao kući kad sam došao. I kad sam ga stavio da ga isprobam i da vidim kako mu rade senzore, imao sam šta i da vidim, puls mi je bio 140. obično je 60, 70, 80 najviše ako se malo uzbudim. Tako da sam video da nešto nije bilo u redu. Šta misliš, koja je prva stvar koja ti pade na pamet ako nešto nije u redu u januaru 2021. godine u Vašingtonu? Imaš atrijalnu fibrilaciju. Nije mi to palo na pamet uopšte, ali srećom ima EKG, tako da sam proverio to čas i bile sinusna tahikardija, tačno tako. Ali prva stvar koja je meni pala na pamet je da nije možda neka infekcija, pošto postoje respiratorni virusi. Aha. Pa sezone respiratornih virusa, tako da neki respiratorni virus u svakom slučaju. Tako da sam... Iz grupe koronavirusa, ne više. A, ok. I onda sam proveo više nego što bih voleo, tražeći jedini toplomer koji i dalje radi, kome je baterija bila pri kraju, ali koji je pokazao temperaturu od oko 38 sa 5, što je povišeno sa kog god mesta da meriš temperaturu. Tako da je ta hladnoća koju sam osjećao celog dana u stvari bila jeza i imao sam temperaturu. I sasvim slučajno sam taj dan i onako imao zakazan screening test za SARS-CoV-2, za COVID, na poslu, koji je došao nakon 2 dana i bio je negativan, ali sam do tada, mislim dan pre toga, je temperatura skočila na 39 sa nešto, i još nekoliko znači ljudi sreda, u kući. To je sreda, da, znači u sredu saznajem da je utorak još neko imao simptome i tom nekom smo merili temperaturu, u sredu i bila je povišena. Misliš, neko iz tvog domaćinstva? Da, neko iz mog domaćinstva, ne sa posla. Tako da u četvrtak imam negativan test, ali sam prilično siguran da je lažno negativan, tako da se zakazujem još jedan za petak ujutru i par sati nakon što sam ga uradio, pošto sam obavestio ljude koji vode računa o tome da gledaju test i jave mi ako ima nekih rezultata. Nakon par sati sam dobio poziv da je pozitivan. Tako mi se obavesti s ljudi pošto mi testove radimo na poziv. Da, ne. Obavijestio sam ljude sa posla da povedu računa o tom testu i da urade, za slučaj da je opet negativan, da urade generalni respiratorni panel da vide da nije neki drugi respiratorni virus, ali mislim da nema drugih respiratornih virusa trenutno u cirkulaciji. Tako sa ovakvom simptomatologijom. Da.
to je bio petak, mislim do petka kada sam to, kada sam imao taj pozitivan test, tad mi je već temperatura prestala, počeo sam da kašljem, sada je već i kašlj prestao, sada je nedelja, 10. januar, tako da, mislim, mislim, nije još gotovo, pošto treba, ne znam, nedelju dana da budeš siguran da nije ozbiljan COVID, a ako je veoma ozbiljan, kritičan, značiš 10. 12. dana, ali ako je to sve, ovo nije čak ni najgora infekcija respiratorna koju sam imao u poslednjih godinu dana, imao sam i gorih. Ne znam da li je vakcina doprinala tome, sumnjam, pošto je 28. decembra sam je primio, a verovatno sam po tome što sam razvio simptome 5. januara, verovatno sam bio izložen negde oko nove godine. Tako da, je usledilo sledeće logično pitanje. Koje bi tebi logično pitanje bilo, Nebojša? Hajde da unakrsno ispitujem sve svoje drage prijatelje u kućani da bi utvrdio ko je meni dao koji. Pa, mislim, s obzirom da sam se utorak veče i sredu ujutru već bavio time kome sam ja mogao da dam COVID i obavestio sve ljude i rekao im da čim dođu na posao urade screening test i onda da se jave, da se samo izoluju dok ja ne dobijem rezultat itd. itd. Sreće me taj broj ljudi bio četvoro, od kojih troje potpuno sa maskama i samo jedna osoba je bila bez maske. Ako je nije bila deo domaćinstva, tako da je taj broj ljudi bio dosta ograničen, to je prioritet i to sam završio već u sredu. Ali da, u petak sam se bavio time, ok, ovo je zanimljivo, pošto postoji mali broj ljudi sa kojima sam u kontaktu bez maski, a ono što znamo o COVID-u sada je da je uglavnom prenos između dve osobe od kojih nijedna nema masku u zatvorenoj i slabo ventiliranoj prostoriji. Takvih kontakata definitivno nisam imao, sem domaćinstva, koje je sada veliko, mislim, to je šestoro ljudi trenutno, ali ti ljudi ne izlaze nigde, osim jednog drugog člana koji ide na posao, i još par ljudi, osobe koja povremeno čuva decu, partnera te osobe i kolege sa posla koji je i otac te osobe. Da ne ulazim sad u detalje. Možda ćemo o detaljima pričati za par nedelja, vidjet ćemo. No. Ali nije bio je dovoljno ograničen broj ljudi i pričao sam siguran da ti ljudi nisu imali nikakve druge kontakte, da je stvarno bila misterija kako je to moglo da se desi. I kao svaki sredovečni muškarac, prvo sam okrivio decu, jer su deca često asimptomatski prenosioci i onda pomisliš, ok, da li je neko dete koje nije htjelo da nosi masku, a imamo dvoje takvih, udahnulo negde u hodniku zgrade ili kada smo bili u parku, prošlo pored nekoga koje je možda imao itd. itd. Tako da smo imali tri kandidata koji su mogli da budu asimptomatski prenosioci. Misliš troje dece? Da, troje dece. Ali su se oni vrlo brzo eliminisali iz kandidature, jer su i oni dobili temperaturu. Tako da, ako posle išta... posle mene, tako da, ako išta, ja sam prenao njima. Mislim da sada znam o čemu se radi i mislim da sada i imam uvid u stanje i mislim tebi sam rekao, ali trebaju mi još neke činjenice da bih bio sasvim siguran. Ono što je bitno i što bi ljudi generalno i u Srbiji trebalo da znaju je da u bilo kojoj konstelaciji situacija dešavanja najverovatniji način da sam sa ovakvim merama opreza i stvarima koje sam radio, način i gde sam se kretao, na koji sam mogao da budem izložen, je da DC-om, je da u DC-u već struji UK soj ili južnoafrički soj, jedan od ta dva COVID-19, to je onaj koji se, gađajući se brojkama, ali 70% lakše prenosi. Vreme udvostručavanja javili su pre par dana u Kanadi je sa 14 dana prešlo na 4 dana od kada je taj soj u Quebecu, od kada je taj soj počeo da cirkuliše, tako da se mnogo lakše prenosi. Mislim da se još uvijek ne znam da li se lakše prenosi zato što je potrebna manja infektivna doza, znači manje čestice da bi došlo do infekcije, ili zato što duže živi van
domaćina i duže živi na površinama, pa je zato češće. Mislim da je ovo prvo verovatnije, ali mislim da je to vrlo moguće i ne bi me uopšte iznenadilo da, da je ovo bio taj soj. I srećom, kod nas na poslu sekvenciraju svaki pozitivan test sekvenciraju, tako da ću za 2-3 meseca znati tu sekvencu, ali ne sumnjam da će i pre toga, znači očekujem u sledećih nedelju dve vest da je UK COVID-19 pronađen i u DC-u. Mislim, to dosta menja kalkulaciju i trebalo bi dosta da promeni kalkulaciju ljudi u tome koje mere kojih mere da se drže, jer izgleda da u zatvorenim, slabo ventiliranim prostorijama obične maske nisu dovoljne, vjerojatno je potrebno N95. Mislim da te prostorije treba generalno izbjegavati. Postoje tri takva prostora koje mi prva padaju na pamet gdje ljudi mogu biti izloženi. To su male prodavnice, samousluge, one minijaturne, liftovi i gradski prevoz, taksi, drugi javni prevoz, ovdje su to Uber, Lyft, Rideshare, usluge. Znači, to su tri mesta, kargo, ne znam u Srbiji koje su varijante, taksi. Dakle, to su tri prostorije javne gdje može doći do toga. Dakle, probao bih da izbjegavam ta mesta, a ako ne mogu da izbjegnem, onda bih nosio N95 i preko toga hirušku masku. Hirušku bih nosio preko N95 čisto da bih produžio vek N95 masci, a ne zbog nekog dodatnog zaštitnog efekta. To je jedna stvar. Druga stvar, postao sam pesimistični, mislim, znam da je trebalo da pričamo o vakcinama, ali smo taj razgovor odložili za sljedeću nedelju zbog ovih dešavanja. Postao sam više pesimističan po pitanju toga koliko će ove vakcine moći da pomognu odmah. Mislim da neće. Mislim da će malo smanjiti rizik zdravstvenih radnika da obole, pošto se uglavnom izgleda zdravstveni radnici vakcinišu u svim zemljama, pa i ovde. Ali to će zaštititi zdravstvene radnike, neće zaštititi ostale ljude koji će dalje morati da idu u prodavnicu, koriste gradski prevoz, uđu u lift. Tako da se plašim da će stvari biti još gore. Nadam se da nisam u pravu, ali bojim se da jesam. A to direktno vezuješ sa, s jedne strane, brzinu ili nedostatak iste kojom se vakcine distribuiraju, a sa druge strane novo nadolazećim talasem brže, lakše širećeg soja virusa. Apsolutno, da. Znači, mislim da vakcina definitivno, mislim nije definitivno, ali sada su izašli podaci da Pfizer bar vakcina, ja sam primio Moderninu, ali Pfizerova vakcina štiti i za ova dva nova soja, međutim, brže se širi. A ove dve vakcine koje su sada u širokoj distribuciji u Americi zahtevaju dugačak i čvrst hladni lanac od minus 80, koji nije moguće lako obezbediti. Za Moderna da treba minus 80. Treba minus 20, da. Treba minus 20. Ali za obe ne mogu samo da stoje u frižideru i da se iskoriste pa da se vrate, tako da se radi ono, po potrebi kad neko uđe, nego kad jednom izvadiš flašicu mora da iskoristiš te doze, inače bacaš vakcinu. Što pravi logističke probleme, bolnice, druge institucije ne žele da otvore bočicu ako nisu sigurni da će iskoristiti sve vakcine, tako da čekaju da ljudi zakažu da bi im dali. Različite zemlje imaju različite rješenja, opet sačuvat ćemo to za sljedeću nedelju, da mislim da Izrael je najbolje tu uradio, da daju kome, ne pitaju, ako im ostane nešto u bočici daju, ne žele bilo što da se baci. Ali mislim da je to, logistika je problem u distribuciji sa jedne strane, a sa druge strane problem je što je dosta ljudi nepoverljivo prema novoj tehnologiji
pravljenje vakcina i tim lipozomalnim česticama, jer do sada nisu bile u ljudskoj upotrebi, mada to nije tačno jer je korišćeno za terapiju raka, nije odobreno za terapiju raka, ali postoji puno studija. Obezbednosti efikasnosti. Da, obezbednosti efikasnosti, ne konkretno vakcine za SARS-CoV-2, ali vakcine za vakcine za mRNK vakcine u lipozomalnim česticama. Misliš i RNK? Aj, informacijona revolucionarna klasa. Da, naravno. Naravno. Da, ili je mRNA, ili je iRNK, upravo si. mRNK je LCD display. Ja samo kažem nešto što bi ti meni rekao i nešto bi se dignuš. Ovo je više moja interpretacija tvoje reakcije. Maltretiraš bolesnog čovjeka, ne više. U redu je, oprostit će ti. To je nešto bi ja iskoristio. Dobro, vidiš. Da, mislim, naš poslednji kontakt uživo jeste bio taj utorak jutro kada si imao tu jezo, s obzirom da si simptome razvio istog dana, a mi smo imali kontakt i 4 dana pre toga, verovatno je da sam i ja, ako ne tada, onda u prethodnih nekoliko dana izložen samom virusu. Ili si ti bio osoba X koji je trenala. Ili sam ja obrat u poslednjem činu trailera bio osoba koja je nosila sa sobom virus sve vrijeme. Uglavnom, drago mi je što bar svojim postupcima nisam ugrozio više ljudi, jer sam pre toga sam bio jednom na otvorenom prostoru 2. januara, 3. i 4. nismo izlazili iz kuće, 6. i dalje definitivno nisam izlazio iz kuće, osim za to testiranje, jednom i to je bilo u kolima testiranje, i pre toga oko nove godine par puta, tako da, ali sve je bilo na otvorenom i nije bilo direktno kontakta u zatvorenim prostorijama bez maske. Tako da, nadam se da sam ograničio svoj doprinos širenju COVID-a DC-a. Ono što je zanimljivo i što treba da stavi brojeve iz bilo koje zemlje u perspektivu, je što Amerika sada ima podatke o jednoj osobi koja je pozitivna, to sam ja, i to sam testiran u Marylandu, a živim u DC-u, tako da pripadam marylandskim brojevima, a ne DC brojevima. Ovde postoji još 4 osobe sa simptomima, blagim, da kusnem u drvo, ali simptomima, koje, kada bih ih testirao na COVID, siguran sam da bi bio pozitivan, ali oni neće ući ni u kakav registar pozitivnih. Zato mi smo malo aberacija, ovo je relativno veliko domaćinstvo za američke uslove, ali zato generalno, kada kažu na jednu prijavljenu pozitivnu osobu, dodajte još XY, to je između ostalog razlog zašto. A druga stvar je ono o asimptomatskoj deci. Mislim da generalno deca verovatno nisu asimptomatskoj deci kao razlogu za zašto ne otvorimo škole, vidite da deca ne oboljevaju, ne prenose itd. Mislim da je to potpuno pogrešno. Mislim da verovatno ima puno dece sa malim niskim temperaturama koje se ne žele puno, ali mi smo svoj našoj deci izmerili temperaturu i bila je povišena, ne žale se ni na šta, ali je povišena temperatura. I kad bismo im uradili bris iz nosa, siguran sam da bi bio pozitivan, ali zašto bih izlagao decu tome kad znam šta im je. Tako da nije ni to tačno. Deca definitivno imaju, mogu da dobiju COVID i mogu da prenose SARS-CoV-2. Jedino što kada zatvorite škole, neće ga prenositi. Dobro, ali tu sad jedna stvar, to je što ti na osnovu ne promene našeg ponašanja i našeg stepena rizika u prethodnih nekoliko mjeseci sigurno, a sada sa novo nastalom iznenađujućim situacijom, ti stavljaš, doprinosiš čitavoj događaj verovatno novom soju, tako da i ta teza da deca ne oboljevaju možda više važi za stari soj, a ne za novi soj. Ako smatraš da je ovaj soj koji sada... Pričao sam sa nadležnim osobama, jedina razlika između starog i novog soja je učestalost, je koliko je infektivan, nema razlike u kliničkoj slici ni kod dece, ni kod odraslih. To kažem po tome što nisu videli povećan broj prijema dece i prijavljene dece tamo gde cirkuliše novi soj, za sada. Ne znam da li će se to promeniti, mislim moguće je da je to karakteristika novog soja,
Ali mislim, možda ovo i nije novi soj, možda je samo stvar u tome da je sada mnogo gora situacija nego što je bilo u martu i aprilu, a mi smo samo nastavili da primenjujemo mere iz marta i aprila, možda je trebalo, a i čak i to malo labavije nego pre, pošto Uber nije bio u opticaju marta i aprila, na primer, tako da nisam, mislim 95% sam siguran da je ovdje u pitanju novi soj i ostavio bih 5%. No. U svakom slučaju, dobro je da ste svi dobro. I da ti i drugi ukućani koji je odrasla osoba nemate više temperaturu. I što, koliko je prošlo? 22 minuta, od kojih ćemo vjerojatno iseći 5-6, ali prošlo je dosta vremena, nisam uopšte kašljao, što je uspeh. Mm. Još jedna stvar koja mi je zanimljiva, ako imaš vremena. Mhm. Što sam pričao s nekim lekarima iz Srbije o svojoj situaciji, lekarima koji su radili u jednina, nisam sazvao konzilijum da diskutujem o ovom slučaju, ali jedna osoba koja se bavi medicinom u Srbiji, pričao sam sa tom osobom, ona je radila na COVID odeljenju. I ono je bilo pitanja, ok, kakva je laboratorija, da li ste radili rengen, da li uzimate nešto za antikoagulaciju, deltaparin, ostale stvari, što je meni bilo jako, antibiotike, vitamine, veliki spisak, pretpostavljam da bi neko htio da čuje, ok, šta sam ja uzeo, uzeo sam vodu i uzeo sam paracetamol i to je to, mislim, neka deca više vole brufe, neka paracetamol. Ne. Ivermectin? Ne. Vitamin C i vitamin B? Ni C, ni B. Aspirin? Aspirin mi je bio preporučen i od strane nekoga ko se medicinom bavi ovde, završio školu u Srbiji, ali ne, nisam uzimao ni aspirin. Ok, pošto su to, i dobro, azitromicin, to su, ono, dežurni krivci, da tako kažem. Naročito azitromicin. S obzirom, naročito mislim, ivermektin u posljednje vreme. Ne znam da li... Ivermektin. Da. Ivermektin dajem svojim pacijentima koji dođu sa Kariba i imaju crve. Zašto bi ivermektin pomogao u COVID-u? Ne kažem, ja samo kažem što kruži po ovim grupama koje lekari preporučuju i onda... Dele različite klipove evidence-based analize literature od strane drugih lekara koji baš ne koriste najstrože moguće kriterijume za analizu jačine studija, ali dokaze koje sam ja do sada iskopao jesu mahom retrospektivne, a na clinical trials govorimo začuđujući mali broj prospektivnih studija. Bilo je par preprintova, ali to su sve ono, Indija, Egipat i retrospektivni su podaci, tako da ništa randomizirano da sam ja do sada video. I randomizirano sa smislenim kliničkim ishodima. Mislim da bi jedan preprint sa kliničkim ishodima smanjivanja viral loada, ali ništa što se tiče konkretnih čvrstih ishoda. Iskreno, ja na Twitteru pratim i dalje vođu studija Recovery u UK-u i izlaze povremeno podaci odatle i nije za sad od onog dexametazona nije izašlo ništa što je i remdesivir je kod njih bio ne baš funkcionalno, mislim da se posle toga tocilizumab i plazmu oborili, ili je tocilizumab bio odvojen, oni su za plazmu pokazali da nema dejstva, i za azitromicin i hidroksiklorokvin, tako da su za gomilu stvari znamo da ne funkcionišu i sigurno ih ne bih uzimao, tako da, ne znam. Što se tiče lekova, mislim da je to. Nema nijedne nove pozitivne studije i definitivno nema pozitivne studije koje pokazuje da nešto pomaže u ranoj fazi bolesti ili da nešto pomaže da blagi ili umjereni COVID ne postane ozbiljan COVID. Znam. Uglavnom, sljedeće nedelje... E, posljednje pitanje, izvini, i ovo se javlja, pošto znam da ćemo sljedeći put pričati o vakcinama i ovo ima veze sa vakcinom, ali postavlja se pitanje, ok, primio sam vakcinu 28. Ovo 5. januara, šta sa drugom dozom? Primit ću drugu dozu i pitao sam nadležne osobe i kažu da. Nema dokaza, nema ni za što dokaza, ali nije kontraindikovano, ne postoji neka ogromna jagma za vakcinama, ne znam da li si primetio,
tako da ću primiti drugu dozu. Ono što sam čuo od kolega iz Srbije, što se tiče prijema vakcine, da po COVID centrima su krenuli da distribuiraju vakcine, ali da i zdravstveni radnici, pogotovo zdravstveni radnici, ne lekari, znači nego ostalo medicinsko osoblje, jako je nizak procenat odziva ljude na prijem vakcine. Što je, mislim, razumljivo, ali sa druge strane i zabrinjavajuće. Tako da. Da. Ajmo to za drugu epizodu. No.